I česte, roja. E, mi večeras igramo Fortnite-a, Fortnite. Šalim se, ba, nije Fortnite. Creative Destruction, ba, uzmemo kreatine, igramo na njima. Creative Destruction, znači, ja sam nju već jednom snimu, ali eto, naslov će biti, igramo Fortnite. Mam nešto unos, jor, moj uvijek nešto. Evo, mi ćemo sled sad uve, pa šta bude, bude ovaj blic, jaro. Nije da ubi oč, već iskopa oč. Ubacili su dosta novih stvari ovdje. Čamac neki, tenkove, ba ovo isto GTA postalo. Jebo majk, vidim ja nekog lika, kad me pođe ruka, tenko. Jebu sam odo, jebu, ja njemke mati, sad, op, šta je ovo, ej, ajde, sad ćemo mi malo uje sebi, evo, sad ću ovama pokazat, šta mi možemo, kliknijete G, imate ovdje ovu neka raketa, ovo bacite do boga i ti sletiš od boga, ovo du, e, ovo nikad nisam, e, ovo, nemam pojma ni tu, maj, uj, maj, dosta s novih stvari ubacili, ono, ja dobio ovaj skin, otvorio čest i gledaj, jaro moj, jesam sad šminka jebu. Momci, zapratite me na novom Instagramu. Hop, evo ovo smo razjebali, idemo sad uzeti ovaj čest, aj ljudi, ne otvaraj. Dobro, ovo, vidi bazuki, ajm, sad nek neko naleti. Da ga razvolim što se normalno. Jaro moj, meni 25 FPS. Jebo majko da igram GTA 5. GTA 5 možda bi imao oko 28 FPS-a. 1 FPS nešto znači, ha ja. Ovi često ovo, jaro moj. Idi ovo. Idi. De bola nije klikni, ja se mučim s ovim. E. Pe ovo jebote ono. Gdje da vidim, hop. I šta sad s oni? Oj jevete, više ja prnem ti bagi. Jo, ja gluposti, živ, stani, evo ovdje municija. A evo meni ovdje. Joj, gledaj sad, hajde nek sad neko naleti. Da ga bazukom ubijem. Hajde bo, hajde. Niđe nikog. Mislim ima njivo, ovo se rokači na veliko. Eh, da vidimo. Ma, nema niđe nikog. Stani, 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 stani. Opa, evo ga zaratilo se, jaro. Idemo! Eh, sad će on doći, uzeti čest. On kad dođe uzeti čest, jaro moj, mi ćemo njeg roknut. Nam se mi sad moramo, da jebim ti mamu, idi čest uzmi. Fu. 62. Če, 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 če. Jesse. Jesse, anate. Fu. Jebim li ti mamaru, jo. Jebim li ti sve ti jebim duć. Aj bo, potrči jebim te guzlata. Če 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 če. Ajno gajno. Fu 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 fu. Tako se to radi. En, još jedan lik tam, jel? Nije. Ani bo, neć ništa grati, jebim ti matir. Evo ono, gdje je ono govno, ono, šta je ono, pingvin neki. Aj struš, struš. Eh, evo ga. Šta je ovo, jebo, majko, neki stup, ora. Čuj, ora. Eno ga, ljubim, mamu. A, jest. Jest glup, e, materi moji. Jor moj, kuda ga, daj mi neku brzu pušku. Sad ću ići s ovim sve ću i pobit, hoću boga. Stani ba, joj, daj nešto, bože.
Oooo, jebuo ga, don ga jebuo, daj pumparicu. Sad kad ga raznesem u glavuru, e vidite g, i sad mi možemo napraviti ovo neki uti boss. Hajmo napraviti ovo. Idemo. I, ta sad F6, GF6, i jel. Stani jebim ti matir. Holo! Holo, šofir, jeboli te dan. To je vas sad s ovim mogu. Jeboli te dan. Joro, jes dobro ovu pičku materi. Sve ruši! En, en neko, ne mogu izaći, materim. Aha, sine, dragi, če sam ovo jebote, dan, šta sam ja napravio ovo? Ode, jesam se dugo vozio. Gio, evo, ovo je bolji snajper, sad ću ovo uje roknuti, što je on bježu. Ma ja, ono, kofol bježu od mene. Od mene sam cure mogu bježat kad me vidje. Šalim se naravno, ba one se lijepi uz mene. En tam neki često, ali ja ne išu. Može me neko pokosti slučajno. O, jarane moj. Stan. Ovo neka mi ulje bude, ovo ulje. Ako neko bude na blizini, jebim li ti majku, maminu. Mođo! E, uj, jeboli te, da, te evo grodi. Grodi, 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 gju. Gju, jaro moj, jesam se izvuku, dobar sam. A, jesme, jesme, mogu lik pokosti svakom čast. Dobro je, učim se gradit. Sad kad ga bazukom raznesem, ovo će mu biti za njim što je upalio metak u mene. Hoće alohan, jebuli te. Joj, odakle li je roknu, ha? Šta vi mislite? Če, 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 če. Če si? Če si jebim ti mati? Gdje si pičiću jedan? Eee, botu jedan, jebem li te glupa uguzove. To si ti sve imao ubogu. Aha. Bio došao izrašat malo uje da sam ja ti, ali ti glubo, ti nemaš pojma, bolan. Aj, dobro je blizu je. Aj, evi imamo Skor, jel Skor, jost. Skor, nisam zaboravio ime, dobro je. Dobar će izgleda bit game, 4 kila imamo. Dobar, ujti, Allaha, i Boga, i džamiju. Ta je ovo ko da sam samom tebe restapavu. Vidi, nije dijete gradilo. Aj, aj, ej, imamo još jedan heal i tu je tu. Uj ti, ala, tan, tan. Uj ti, bog. Zamal me nije raznijela, cura. Ura u pavu. Da je ono gju prihvat. A sad ši ti pas jebim ti na ono. Gdje, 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 gdje. Vidio sam jednog, jesam materim. Jesam alohom. Gdje,
Jebim li te uguzove? Jebaćete. Jebaćete sine Damire, jebaćete. Sedam kilova, aj dobri smo. Stani bo, jebim li ti sunce? A, sad me vidim. Pogodi ga jedan put, jebem li ti nanu, ti jebem. Jebem li mu suharak mu, jebem li ti sve. Fu! Tu. Jebu li ga dan, ga iskar, ga jebu. Kome nagovori da je, da to više ikad uzmi. Čekaj, bo. Jebote, ne mogu da vjerujem, ja loši puški. Ne možeš pogod, ne možeš, et pogod. Aj, ovaj blitz, volku je ovako da imam reflektor u kući, jebote. Vježba, jebote, skar. Uzi, bobo. Je, sad ćemo u ovu, šta je ovu crkva, škola, srušena. E, ovako idemo mi sad neđe na fino mjesto. Znači, fino mjesto. Aj, aj. Ajdi. Djavo. Skoči isto ribica jebote, ne da odmah preskočiš. Eno onaj, drop. Bu, drop, bu. Gdje? O, jebote, sa nebesao se spušt, tajem boga spušt. Ja sam ufatio boga spom, neću više, pokušat ću u jednom videu da više boga nikak ne spomim, što ću kad ga volim. Zezam se. Jaj, sine, oči me boli od ovog, ovaj blic jok. Moje, nemoj da bi ko slučajno išao na njeg, et moje. Jojaro, ali imam osjećaj da će me neko nakantat s leđa, sa glavi, sa čela. Brže, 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 jebem li ti. Hop. Uj, sad ga otvori. Jebote. Dan te jeb. Eto, otvoren je, nemoj da bi ko slučajno došao sam. Može li se ući oda? Ne može se kroz prozor ući, jebim li ti nanu, ti jebim. I vi ćete igricu neku praviti. Vi. E, jevo. Hajde, bolan, pol se. E, šta sam imao sad kontu, malo se štekat, malo ovu, ono. Sačkaj. Nema se uvijek šta štekat. E, sad ćemo mi njeg roknuti, ono. Da je pičić, mene si misli uzeti, jel? E, jarane moj, nisam tio. Ojdi mi ga, dojdi mi ga. Materije mi, ne sjećam se kad sam ovako zadnji put dobro igru. O, sad možemo sve živo praviti. Idemo ovu. Hajde. Jes, imamo jednu. Idemo raketu. Dobro. Šta je moj, mene zanima šta je ovu, nema veze, hajmo opet raketu. Eh, jel ovo jači? Šta li je sad jači? A, evo ljudje, ima nešto. E, ovo je i prije bilo, ovo sad on sam novu ubacili. Ima, evo ga. Eno no, 9 kilova banarede, moramo vinati, evo ga, da.
stan. U stvari, hajmo ovako. Pošto imam dosta ovo, daj mi ovaj ću, ovaj bug. Moramo sad ovu pametnu odigrat, bo. Ovo se voliko uznuju i da mene sad neki papak dođe ubit. Niješ me ubit da si... Znači... Nećeš me ba ubit, neće mene niko ovdje ubit. Reloadaj sve ubog što se može reloadat. Uuu, reloadaj. Teba, ne smijem niko izaći na oči. Da, haj nek neko izađi, haj. Juj, još pet likova, sine, moglo bi se ovo osvojit, a? Moglo bi se ovo, jebote, air doping. Jebim li ti air drop? E, neko se ovo... Ruko. Ali jarane što se ruku, ruku. Tebi je sad umrijet. Te! A ubit ću i tebe jod, koši. A, jednog. Idi ga. Jebijem li ti oblak onaj. Da bog da ti djeca na nogama hodala, jebijem li ti. Čovjek prešao igricu. 706 coinsa. Moj bo, dobri smo, šta uši. Jesmo lam dobri. Da vidimo ovdje misije, Vic, Shinst, Daily misiju. Ne znam kad se završava sezona, nisam siguran. Eto momci, to bi bilo to, ukoliko ste uživali, ostavite like, share, subscribe, ukoliko niste, šta vam ja mogu. Aj, čujemo se u sljedećoj epizodi, čao.